Ovaj ja sam koji misliš? Koliko je prvo uvozio? Ne znam koji. To je Tom stvarno, ne znam što se radi. Pa nije niko ima to. Je, kako ne se kaže? Nije imala kapu, šanse. Njega to je, da zanosim ovdje i vrijednosti. Koga? Ja sam je stavio. Evo, sad će ovo još jedan pa ide. Evo, još ovaj auto izgleda. Pa to je isto. Ne znam.